Danas je u Belu kuću stiglo pismo velikog šefa koje je pročitao ponedeljni vođa zadruge Lipinića. Zadrugari, doneli smo odluku da zbog ubijanja i krađe novogodišnje kućice svi budete kažnjeni smanjenjem budžeta od po 2000 dinara za sledeću nedelju. Veliki šef glasio je pismo. Zadrugari su odmah osudili Sandija Kojića zbog krađe.